Kada odu najveći, svet zastane. Zvezde se uskomešaju, disanje se zaustavi, srce se stegne, a nebo se otvori da primi velikana. Ostajemo zbunjeni sa ogromnom prazninom. Žarka sam voleo da gledam na sceni. Voleo sam da ga gledam na platnu. Obožavao sam njegov krupan plan. Žarka sam voleo da čitam. Voleo sam njegove slike i crteže. Voleo sam sa njim da radim. A najviše od svega, voleo sam sa njim da pričam. Pričali smo uvek dugo i polako. O umetnosti, o glumi, o životu i životnim iskušenjima, o pravdi, nepravdi, nacijama, verama, istoriji, o svemu. Svaki taj razgovor, bio on u Spužu ili Njujorku, da li se dešava u pauzi snimanja ili u kafanama gde se znala dočekati zora, uz piće ili uz kafu, svi ti topli, ljudski razgovori odisali su njegovom gospodstvenom diskrecijom bez zadiranja u sagovorniku intimu. Poslednji beše pre manje od mesec dana na terasi tvoje bolničke sobe na Bežanijskoj kosi. Bio je topao jesenji dan, jeli smo teletinu iz durmitora, pili Coca-Colu. Ti, Anita i ja smo pričali dugo i polako o svemu i svačemu. Nismo ni primetili da nas je sustigla noć, vreme za rastanak. Rekoh ti tada kako mi je to najlepši dan posle dugo vremena. Nisam znao da ću ga pamtiti kao jedan od najlepših u životu. Žarko je bio u mnogim stvarima jedinstven. Imao je jedinstven talenat, imao je jedinstvenu umetničku snagu koja ga je kao tsunami nosila kroz život, neprestano se saplićući o njegovu krhku i tananu dušu. U tom neobičnom spoju nastao je jedan, nadasve, neobičan život. Kao da je neko viši od nas u njemu izabrao junaka savremene antičke drame, kroz čiji će nam život odslikati vreme u kojem smo živeli i u kojem još uvek živimo. I kroz takav život Žarko je suvereno nosio ulogu tragičnog junaka jednog zlog vremena. Radio je to, kao i sve, dostojanstveno, muški i ljudski. Ipak, njegova krhka i lako lomljiva duša to nije mogla više da izdrži. Podegla je ranama i otišla u nepoznato da tamo konačno nađe svoj mir. Poslednja slika. Ti stojiš na terasi bolnice Bežanijska kosa. I dalje si lep. Mašeš mi i vičeš, vidimo se bijelo. Vidimo se, žare moj, u nekom boljem svetu, ako zaslužim da budem pored tebe. Neka ti je večna slava.